Vašar u Bašidu održava se svake druge nedelje u mesecu, a i ovoga puta je okupio velik broj izlagača i posetilaca iz naše opštine i regiona. Treći po veličini vašar u Vojvodini posetio je Pavle Markov, predsednik opštine. On je potvrdio da će poljoprivreda biti motor razvoja naše opštine u narednom periodu. Razlog ovog obilaska jeste što je opština donela odluku i uskoro će to i javno obnarodovati da glavni pravac razvoja Kikinde bude poljoprivreda. Danas ovde možemo vidjeti dosta zanatlija i svega onoga što prati jedan ovako veliki vašar, ali ja ću opet staviti poseban akcenat na poljoprivredu i poljoprivrednike i možda kao nikad do sada Kikinda će jasno i glasno opredeliti svoj budući put i svoj razvoj preko poljoprivrede. Mi ćemo, kao što sam i napomenuo, objaviti koje su to tri velika projekta koje će u budućnosti biti razvijani i tek na, da kažemo, trećem, četvrtom mestu dolaze ostale privredne aktivnosti koje ćemo pokrenuti. Posetioce vašara i poljoprivredne proizvođače, savjetnik resornog ministra upoznao je sa ambicioznim projektima u oblasti navodnjavanja koje će biti realizovani i u Kikinskoj opštini. Svi ste čuli da smo pre nekoliko dana potpisali ugovor, u stvari zajam sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima, Fondom za ekonomski razvoj, i da će uskoro i konačno krenuti realizacija projekata navodnjavanja. Danas smo ovde da vas o tome obavestimo, pre svega zato jer se upravo nalazimo u centru ili u središtu ovih površina koje će uskoro imati realizaciju projekata u vrednosti oko 3 miliona evra. Projekti se odnose pre svega na privatni sektor, u stvari na globalnu mrežu irigacionih kanala, otvorenih kanala i crpnu stanicu Mokrinska 2, što će obezbediti uslove da u drugoj fazi realizacije, finansijske realizacije Arapskih Emirata, obezbedimo i opremu za navodnjavanje i pod povoljnim uslovima, ja bih rekao povoljnijim nego što je to ikada bilo do sada, obezbedimo bolji život naših ljudi, naših farmera, naših seljaka, uz promenu i strukture proizvodnje, što će uticati naravno i na promenu načina, odnosno i same proizvodnje poljoprivredne, stočarske itd.